and noise. Ja bih rekao da si ti kulturni nakaut ovog grada. Ja ću sad morati da dođemo u situaciju da ponavim samo sebe, a kad im kažeš nešto toliko dobro, a kao glupo se ponavljaš, osim da ga ne citiraš, tako citiraš samo sebe, a što sam starija, to sam veća subkultura. E, ali ti jesi ono gradska faca koju ljudi jako poštuju. Nisam se kao, šta je sad kao grad, šta je ovde selo, i kao, ja sad bi da odem na selo u Austriji, razumeš, ono kao, koliko ništa, ono, koliko tamo više sad grade, ono, kao nego ovde, i kao to nema ništa veze. Pomozite nam, mi smo iz Beograda. Samo ptice iznad mene, samo ptice, samo ptice, samo ptice, samo ptice, samo ptice. Jel ti kompliment sada ogroman što još uvek radiš Fashion Week i svi su po zonu, evo je Maja? Ovako. Ja ne umem da lažem i kao uzimam za pravo da kao ovo izbacite iz emisije, pošto kao obično svi kao. Ja kao gomil nekih pitanja, on se bavim ovim skoro 25 godina. I kao, imam problem da kao i postoje jedno, ono kao, pet nepravila pitanja koje mi ljudi postavljaju i ja odgovaram na njih i niko nikad ne objavi odgovore, razumiješ? A to je problem, što niko neće da objavi. Zato što je kao prevelika istina, istina boli. Istina boli da možda kad smo se igrali mode je sve izgledalo bolje. Da je to zbog situacije u zemlji i svega toga što je bilo sranje kao. Što je bilo bez veze, nije bilo okej. Ali naravno da mi je ono kao, naravno da mi je lepo, ja sam čekala 36 godina da mi daje nagradu za najbolju manekin, kako bi ti rekla. Da, nisam bila prva osoba koja je izašla u nekom časopisu, neću da ga imenujem namerno. Jer nemam predomišlje da se bavim time i neću da budem ni Amerika, neću da budem žuta štampa. Tu sam, drago mi je da i dalje postoje ljudi koji kapiraju. Šta je cool? E, sad na povodom toga šta je cool, pretpostavljam da si A cool je ono kad si ti ono što ti jesi. Jako si ljak se. To sad morala da objasnim nekako, neko me neće razumeti i zadržam pravo da budem neprihvaćena zbog toga. A meni je bilo šta, ono, iskreno sve bolje nego bilo što. Pa dakle si ti, dečko? Jesi iz Beograda? Ako si iz Beograda, treba mi da znaš šta je ovo, ovaj Duško radi. I knjiga Volimo Beograd svakoga dana po malo. Svi ste malo princi, ono, 200 na sat. Ako si nevaspitan, moli tato i mamu da te vaspite. Nemo mamu da. Sigurno si onda i primetila i kod momaka i kod devojaka ovde u Beogradu u poslije godinu dana, šta je to? Nisam, zato što to ne primećujem zadnjih, ono koliko imam 41, zadnjih 25 ne sam da primećujem, šta je njima cool, pošto to nije cool. Zato što kao, dok god tebi neko govori, ok, kao ti imaš te kao svetske trendove, ja sam uvijek ta kao koja ono, me puštaju odgovore kad pričam o modi, ili je ono umetnost. A umetnost je umetnost, kao to nema veze s tim što je u trendu, ono kao, u trendu je uvek da budeš svoj. Moji ljudi će uvek biti oni koji su svoji. U trendu je i da kažeš trend, šta je trend? Da kažeš šta misliš, jebote, ono, kao ako ti se nešto sviđa, ako ti se nešto ne sviđa, ono, nemate me volite, ono, više volim te što me ne vole, kako bih rekla, ono, kao ti me više poštuju. Oni makar znaju zašto me hejtuju.